Čini se da su nas svi veliki investitori nekako zaobilazili u proteklih nekoliko godina, pa imali mesta i imali razlog za neku priču o pokretanju privrede u ovom našem regionu? Pa sad zavisi, kako da kažem, da li je neko nas zaobilazio ili smo mi tome doprinuli, da li smo, znate, neće niko da zaobiđe ako ga vi pozovete. Znači, da biste ga pozvali treba da imate konkretan razlog, a to znači treba da imate valjani projekt. Mi smo prisutni da sada sve opštine i grada, i dva grada i Pazar i Raška su ili usvojili su na pragu usvajanja prostornog plana, a to je osnovni preduslov za dalju investicionu aktivnost, odnosno za neku investicionu aktivnost. Treba reći da u ovom periodu imamo zaista jedan veliki investicijni projekat koji treba da se stavi u pogon, treba da krene u septembru mesecu. Naime, mi smo u prošlom mesecu u Novom Pazaru potpisali memorandum o izgradnji magistralnog gasovoda. To je gasovoda koji je jako interesantan za Rašku, znači krenuće od Brusa do Raške. Od Raške se razdvoji dva pravca, jedan ide za Pazar i Tutin, dalje pravac prema Crnoj Gori, a drugi ovde će biti Račvak koji kreće za Leposavić, Lešak, Zubin Potok i Zveč. Zaista to je investicija koja je jako bitna i jako interesantna i rekao bih da je to preduslov za sve druge investicione zahvate, jer kako reši problem grejanja, odnosno problem energije i to na jedan adekvatan način, a ovo je zaista gas je takva energent budućnosti, onda zaista stvori druge preduslove za dolazak investitora. Imamo prisutnost tiče Raške, a to je i Kopaonik koji je sada jako interesantan. Mislim da je dosta toga urađeno na skijalištu, da je urađen proces razdvajanja, odnosno pripajanja svih onih komunalnih objekata i komunalnih poslova pripajanja su javno-komunalnom preduzeću Raška. U postupku je privatizacija, očekujemo privatizaciju Jatovih apartmana koje su sedište tako u Raški i kompletiranje te turističke ponude. Imamo problem što se tiče Raške, a to je problem dva preduzeća, to je Progres iz Lola Progres i Crvene zastave, odnosno Pogone zastave koji su u postupku Progres Lola je u postupku restrukturiranja, mislim da će biti uskoro i izvršiti se i prodaja koja nije bila prodaja i da će na taj način se rešiti bar problem firme koja ne radi sa otvaranjem novih pogona. Imamo firmu ovde u Raški koja je u ekspanziji, to je Milkop iz Raške. Milkop koji je sada na poslednjoj prodaji koji je radio trgovinski sud, to je Drvokop iz Raške, da je on to kupio, da smo rešili problem carinskog prostora, da je otvorena carina, novo poslovni prostor carine, tako da su to sve neki preduslovi za dolazak budućih investitora.